utisci posle ove fenomenalne utakmice i tvoja dva gola? Još nisu sumirani jer sam stvarno pod velikim utiskom. Presrećan sam naravno zbog velike pobjede i zbog istorijske pobjede u stvari. Kako se osjećao kad si dao prvi, a kako kad si ga dao drugi? Jer onaj drugi kao da nešto si stao. Tako je, prvog sam bio svestan, a drugi mi je prosto bio nevjerovatan, tako da ga nisam stigao proslaviti. A možda opišeš malo o taj drugi gol? Drugi gol? Pa šta, kad uzeo sam loptu, krenuo ka golu, mislim da, to jest, možda su se i ubacivali, ali nisam vidio. Palo mi na pamet da opalim i eto, dobro se završao. Kako si se nosio sa Van Dijkom, Matipom, posle i sa Gomezom? Niste teško jako, teško jako, da, pa naravno nisu me štedeli, to je njihov deo posla, kao i moj, isto da sačuvam tu loptu. Teško, ali evo, izborili smo se na kraju. Dobio si tu čast da ti sever peva. Prosto nevjerojatno, u to još ne mogu da poveram. I podio si i navijenje posle na kraju. Tebi. Pa da, to slijedi nakon svega toga, da. Jesi nekad ti pevao tu pesmu, Hej piano, skoči daj gol? Pa nisam imao prilike. Prosto nevjerojatno. Što si ti rekli sa igraču u Sočanici? Pa oduševljeni svi, isto su svi pod utiskom kao ja, možda malo manje, ali oduševljenje. Ko ti prvi čestito? Prvi? Ne znam, evo još nisam pogledao u telefon, imam milion poruka. Je li imao trener Vladan Milović neku specijalnu pripremu za ovu utakmicu sa tobom ili je samo rekao igraj? Mislite, posebno sa timom ili sa mnom? Sa tobom. Pa nije, uvežbavamo svi zajedno, ekipno naravno, jer je takav sport. Tako da smo se pripremali za ovu utakmicu, svi zajedno. Jel ti tražio neko dres na kraju? Svi su tražili, ali već je namenjen nekome bio pre utakmice. Možda otkriš koga? Pa ne bih otkrivao. A ko ti odigra... jel ti neko od igrača Liverpoola možda tražio? Ne, ja ne praktikujem to da menjam dresove sa protivničkim igračima. Uvijek zadržim za sebe i za svoje prijatelje poslednjeg dana. Ovo je Zvezdina 300. utakmica na međunarodnoj sceni, eto, ostaću upamćena po tvoja dva gola. Pa svakako, da, još jedan razlog više da budemo sretni i zadovoljni. Presrećan sam zbog svega. Pričala sam sad o novom ugovoru. Kako je sad situacija? Pa pričalo se tu, kroz vaše medije i kroz ovo, zvanično još nije ponuđen, tako da ne bih ništa više. Ako bude bio ponuđen? Razmatrat ćemo, vidjet ćemo šta i kako. Kroz dugi niz godina hoćeš i ti obilaziti ovako počasni krug. A ovo, Bože zdravlja da se to desi. E, možda dopišeš evo generalnu atmosferu, ovu magiju Marakane, što navijači su... Pa ne može, svuda je, da ne uvredim druge navijače, ali tamo recimo sve sa tradicijom i to, ali ovo ne može da doživi ni jedan klub i da ovakve navijače ima i u sebi. Da li si vidio možda strah u njihovim očima kad su izlazili ili... Pa ne može tako da se kaže, oni igraju ovakve utakmice i pred velikim brojem navijača svaka tri dana, ali svakako da su bili pod utiskom. A šta ste vi to imali, a što oni nisu, pa ste ih ovako dobili? U odnosu na prvu utakmicu? Ušli smo dobro u utakmicu i to je razlog nastavka dalje dobre igre. I to je jednostavno veća želja. Ali jednostavno imali smo veliku želju da pobedimo i to se i dogodilo. Milan Pavkov na početku pripreme, Milan Pavkov danas? Pa ja imam jedan svoj put i ne odstupam od svega toga. Jednostavno trudim se i treniram da iz dana u dan budem sve bolji i bolji i to je... Pa naravno, sličan, da, dosta da, sličan, ali svaki je gol za sebe, tako da. Jel bi mogu sad ocjeniš prvi ili drugi, da li ti je draži? Pa ne bi, oba su mi podjednako draga, podušenja sam, pogodim. Kako ćeš da proslaviš? Pa nema proslave, nema vremena da proslavim, u subotu nas već čeka utakmica, tako da ćemo lagani odmah. Posle Bačke si rekao posle Bačke si bio malo samo kritičan i rekao si da ostaješ i na treninzima duže da radiš na zadnjicu, da nema sad potrebe i dalje da ostaješ. Posle... Pa uvek sam, ne zadovoljavam se svojom igrom nikada i uvek mogu da pronađem nešto loše tokom igre, tako da to je i razlog da se napreduje kad si samo kritičan. Hvala. I sad ideš da prostaviš.